Znam da možemo da budemo bolji od drugih. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić na oficijalnom Instagram profilu predsednika Srbije podelio i objavu koja je oduševila sve građane. Predsednik je u objavi napisao sledeće: da Srbija nastavi da napreduje, živela Srbija. Video snima koje je predsednik podelio možete pogledati na njegovom zvaničnom YouTube kanalu. Odnosno Instagramu, izvinjavamo se. Neverovatno je kojom brzinom se promene dešavaju. Neke zemlje su odskočile u Evropi, jedna je apsolutno dominantna. Mnogi drugi padaju, Srbija raste. Srbija raste posle mnogo godina, posle mnogo decenija propadanja. Tu priliku ne smemo da propustimo i moramo da nastavimo i da nastavimo da učimo sve što možemo da Srbija nastavi da napreduje i da nastavi da raste. I to možemo, da budemo najbolji u Evropi. Mi moramo da verujemo u sebe, ja verujem u vas. Ja verujem u vašu energiju, ja verujem u vaš rad i u vaš trud. Ja verujem u Srbiju. Ja verujem u svakog srpskog čovjeka i znam da možemo da budemo bolji od drugih. Stoji u opisu videosnimka.